Dobar dan, dragi gledalci, vi pratite još jednu emisiju Moj savršeni ljubimac. Danas smo odlučili da posetimo Kruševac, grad sa sjajnom kinološkom tradicijom. Došli smo kako bismo porazgovarali sa odgajivačima, takmičarima i sudijama na međunarodnoj izložbi pasa svih rasa. Ja bih vas zamolila da se predstavite našim gledalcima, za sve one koji ne znaju ko ste, čime se bavite, da nam kažete nešto više o sebi. Zovem se Dejan Radenković, predsednik sam Kinološkog društva Kruševac, član sam Upravnog odbora Kinološkog saveza Srbije, međunarodni sam all-round kinološki sudija za sve, znači i rase, pas. Ja vas moram da pitam, koliko dugo se bavite ovim? 32 godine čuvam pse, odnosno rottweilere, lično. Čuvam, imam odgajivačnicu rottweilera. Jel mogu da se pozovem da dođemo kod vas da napravimo priču? Može. Rado ćemo doći. Izvolite. Sad bih vas zamolila da nam kažete, jel se sjećate trenutka kada ste prvi put poželili da imate psa ili od uvek od malih nogu imate psa? Kad je to krenuo? Sjećam se, imam i slike kao uspomene, evo sve sam se naježio. Pa i ja dok pričate, zato sam morala da vas pitam. Imam slike dok sam bio još mali, 3-4 godine, imao sam mešance, neke koje sam uvek nosio za sebe, jedan ovo. I tamo negde, možda oko 8. razreda, dobio sam na poklon od rođaka rottweilera, koji nije imao papira, je tad i ono ovo, ali sam ga čuo i od njega krenuo. Pa sam imao jednu pauzu, zato što mi je desilo mi se nesreća sa tim psom. I onda u zadnjih 30, kažem, i dve godine aktivno se bavim odgajanjem rottweilera. To mi je, kako bih vam rekao, u životu među prvim stavkama, to je ljubav neka koja... Ne, to ne može da se opiše, ja to vas neću ni pitati. A koliko ih imate trenutno? Trenutno imam 6 psa, 3 mužjaka i 3 ženke. Jel planete da stanete na tom broju? Ne, imao sam više pre par meseci, sada imam neke ženke, 2 trenutno u kući koje su uparene pa će da budu legla zimus i tako. A moram sada da pomenem nešto što ste rekli na početku, a to je da ste prvo imali mešanca, mislim da ste bili jako mali. Ali da li se slažete da zapravo nije ni važno koja je rasa u pitanju, da svako može za sebe da pronađe odgovarajuću, da čak i mešanci mogu i da se vole i da oni pruže ljubav isto koliko i neki rasa. Jeste, u pravu ste, slažem se sa vama. Znači, ovo je možda i bio neki splet okolnosti kako sam ja počeo da čuvam rottweilere, mislim i ovo i zavoleo to i ostao sam na toj rasi. Ja to volim, ali organizujem, evo vidite, za sve rase pasa, ja tu on, nikad mi nisu favoriti rottweileri ili nešto. Naravno, jer je... niste pristrasni, na, sigurno, na. Hoćemo to vidjeti po rezultatima. Pa ja mislim da hoćete, evo i kad sudim, mislim, nekada kad mi se dopadne srce, evo želi samo. Pošteno. Mislim. Evo. A možete nam kažete sad nešto više, da se posvetimo malo i izložbi. Prvi put sam na izložbi, lično ja, ali me zanima da mi kažete kako vam se čini cijela ova organizacija, koliko je danas ljudi došlo, koje sve rase su otprilike ovde, ne možete vratno pa sada nabriti. Pa tu ima ali... sva rasa, imamo negde oko 90 i nešto rasa u 10 FCA i grupa koje su raspodeljene. I ovo 6 sudija su sudile, uglavnom po 2 rase su, po 2 FCA i grupe, tako da smo to na taj način pokrili. I sve mislim da je bilo kako treba. Što se grada Kruševca tiče, koji put se održava izložba? A, ovo je međunarodna 23. Svaka međunarodna. A ukupno Kinološko društvo Kruševac datira od 69. negde godine. Jedna je od osnivača Kinološkog saveza Srbije. Oprostite, ukoliko se ponavljamo, od kad ste vi u priči uopšte izložbi i slično? Kada ste ušli u svet pa, kinologije? Sad tačno da se setim momenta nekog trenutka ne bih mogao. Sećam se prvih izložbi, verovatno sa nekim prijateljima sam pošao, poveo psa. Nisam ni znao kako se izvodi, gde se ocenja, kako ocenska lista ide, ali
sad ja kad sudim, ja razumem te ljude koji prvi tako put je. Izlaze mlade. Tako to je. Mi je neka prednost možda u svemu tome. I te kako. A dakle, vi ovo ne gledate verovatno kao posao, nego vam ovo i ljubav i posao. Pa gledajte, jel ovo, moguće spojiti čist, ove? Ovo je čista ljubav. To ne može da, radi neko da ko ne se voli. Radi, da. Mnogo hvala. Da. Koliko će ovo danas da traje? Evo sada imamo još jednu sudiju da završi ocenjivanje, još peše psa i onda počinjemo besni šov, proglašenje pobednika, nagrade. Možemo da ostanemo ovde do kraja? Naravno. A kada je neka sledeća izložba, je li postoje neke naznake? Sledeće godine u oktobru, datum vidjet ćemo. Mi svakako umeđu vremena dolazimo kod vas, obavezno radimo Rottweiler, da vidimo dobro, mi to u tu ljubav. Hvala vam puno još jednom. Hvala vama. Zdravo. Ćao. Hoćeš za početak da nam se predstaviš, da nam kažeš ko si, čime se baviš i koji put si od danas na izložbi? Prvi put sam na izložbi, doveli smo ga da bi se ocenio. Dobro. Inače, Nenad sam iz Kruševca odavde i tako. Drago mi je, Nenade, kaži mi, je li imaš neku odgajivačnicu ili samo imaš jednog ne, ljubimca? Ne, samo jednog ljubimca, baš kao ljubimac, inače, ali planiram da uzmem još jednu ženu. Kažu da kad tako kreneš da ne možeš da staneš. Pa tako je. A šta misliš, da li njemu zapravo potrebno društvo? Pa mislim da jeste. Svakom svoje potrebno društvo. To je tačno, ali kada ga već pominjamo i kada je u kadru i kada je glavna zvezda danas, koja rasa je u pitanju? A burbul, južnoafrički mastif. A to je retka rasa kod nas? Retka, kod nas ih ima možda 3 ili 4 u Srbiji. I koliko ima godina? On ima 13 meseci. 13 meseci, i kako se zove? Kan. Kan. Kaži mi, kad si Kana uzeo? Konj je bio štene, pretpostavljam? On je bio štene sa 3, 3,5 meseca. Tako da... A pre njega? Pre njega sam inače čuvao dosta dugo Kane Kursu i Jack Russell Terrier. I kad se sećaš tog momenta kad si ti odlučio, ne, to je to, ja moram da kupim psa sebi i da budem ujedin? Da, sećam se i samo sam hteo njega i nijedno drugo. A zašto baš ta rasa? Ne znam, to mi se mnogo svidjela ta rasa, prvo što su retki, mnogo ih malo ima i samo ta rasa. I kako si saznao za tu rasu? Preko interneta, preko neta. Spontano? Spontano, baš spontano. Jesi se nekad pokajao? Nikad. A možda nam kažeš kako izgleda neka dnevna rutina sa njim, recimo zahtevan? Pa vidi, zahtevan je, znači mora 2 sata dnevno šetnje, obavezno, tako da ima dnevnu rutinu, znači ujutru i dalje se hrani 2 puta dnevno. Dobro. Ujutru i uveče. Ali to se menja verovatno kako on raste? Tako je, ali ja ću da nastavim da ga hranim 2 puta dnevno. Ono, sa godinu dana pas već može jedan put da se hrani, ali 2 puta će da bude hranjeno. Koliko sad ima kilograma za 13 meseci? 80. I jel može da ide dalje od toga? Pa do stotke. A kad su ženke u pitanju? Kad su ženke, one su malo manje. Malo manje. A kada uzmeš ženku, planiraš, pretpostavljam, planiram da se to nastavi? Da se nastavi, da, pa Bože zdravlje, vidjet ćemo da može nešto da se napravi neki biznis od toga. Ali možeš iskreno da mi kažeš, evo do sada koliko ga dugo imaš, jesi imao neke situacije zdravstveno, da se njemu nešto recimo desilo, očekivano, da prosto možemo nikada, da obrati? Ništa? Nikada. I kako se hrani? Hrani se granulama, isključivo granulama i teletinom. A zašto mi kada vidimo ovog psa mislimo da, to mora, da on mora da je samo meso i da mora da je obilno i da količinski to mora da bude nevjerovatno mnogo? Pa, pretpostavljam zbog veličine pasa. Tako da, generalno, dobro, on je doplućio jedan džin. A što se tiče, pa vidimo, evo vidimo i da se sa decom igra i da je totalno pitom. A što se tiče dresure, je li lako za dresuru? Lako za dresuru, baš je lagan za dresuru, sve zna inače da sedne, da... Možemo da pokažemo ako hoćete, tako da... Naravno, što da ne. Kan, sedni. Sedi, Kan. Ajmo, sedi. Bravo. Baci pet, baci pet. Bravo, bravo. Hoćeš da mi kaži kako se zoveš? Andrej Deletić. Andrej, koliko imaš godina? 6. I kaži mi, kako se ti osjećaš kad je Kan u tvom društvu? Jesi bezbedan? Se ne plašiš? Jel voliš da se maziš sa njim? Ali ga voliš nekad napolje? Ali ti nekad teško, pošto je on jako, jako veliki. Ali ne plašiš se ni jednom trenutku. I redno čekaš da dođe i društvo Kanu. Divno. Paci pet. Hvala te. Južnoafrički mastifi su veoma inteligentni i poslušni. Poseduju snažan instinkt koji će im pomoći da budu sjajni borci i odlični čuvari imovine. Pored toga, sjajni su čuvari stada, a daće i svoj život da bi odbranili predmet čuvanja. Veoma su uporni i svojeglavi, ako nešto zacrtaju, trudit će se da to i ispune. Također su neustrašivi i nikada se nikoga ne plaše, zbog toga je neophodno da vlasnik sa njima ostvari odnos pun poštovanja, kako bi pas izvršavao njegove naredbe. Dobar dan. Dobar dan. Ja bih vas zamolila za početak da nam se predstavite, da nam kažete ko ste, čime se bavite i odakle ste danas došli ovde. Ja sam Jugoslav Radulović. Drago mi, Jugoslav. Inače sam penzioner. Jasno. Bavim se profesurom, a došao sam danas u Kruševac zato što me
puno lepih uspomena iz poslovnog odnosa vežu za Kruševac i za Trajal, konkretno organizaciju. Pa je jedan od razloga bio da dovedem mog lepog psa i da se podsjetim tih mlađih dana i boravka u Kruševcu. Ja moram vas da pitam sada, Jugoslave, rekli ste bavite se, da ste penzionisani, sada da ste bili profesor. Moram i to da vas pitam, iako nema veze sa izložbom pasa svih rasa danas ovde, vi ste profesor ceo život. Pa ne baš ceo život, radio sam u vojnoj industriji. Dakle? I pored vojne industrije bavio sam se i profesurom, odnosno to što sam naučio, pokušao sam da prenesem mlađim generacijama da nastave dalje. Ali prosta ta pedagogija i taj odnos i prema ljudima vam je u krvi sada i to ste preneli i na svog ljubimca. Da, preneo sam na ljubimce, ali nisam siguran, možda ljubimci su preneli još mnogo više na mene. Puno više ljubavi, razumevanja, nesebičnosti, nesebične pažnje. Ne znam u stvari koje bi sve osobine nabrojao što sam ja od njih dobio. Vrlo, to ne može da se nabroji. To ne može se nabroji i upravo to je jedan i možda osnovni razlog zašto se ja bavim trenutno psima. Hajde sad da se posvetimo malo i vašem ljubimcu. U pitanju koja rasa? To je američka kita iz odgajivačnice na Jura Rosa, Kragujevac. Pas je japanskog porekla, standardizovan pod nazivom američka kita, upravo iz razloga da bi mogao da se takmiči u razredu sa japanskim akitama, odnosno akita inu, koje su slične i isto japanskog porekla, ali se razlikuju. Ove akite su jako kostura i namenjene su bile u Japanu pre svega za borbu protiv medveda. Lovac i dve akite trebalo bi da savladaju medveda. Da ne verujete da to stvarno bilo tako? Verujem. Čak ove akite u mnogim zemljama se koriste i danas u lov na krupnu divljač, divlju svinju, jelena, lisice i sve ostalo. I ja imam primjerke da moje akite to i rade kod drugih lovaca. Ali moram da vas pitam kako se zove vaš sadašnji ljubimac? Moj sadašnji pas ljubimac se zove na Jura Rosa Excalibur Scali. Excalibur, poput mača kralja Artura, pa računam da će deo tih osobina koje su legendom prenete, jel, to da i on preuzme pa da ja bude nepobediv. Ja verujem da ime govori više od reči. Da, nema sigurno. Potrebe da se opisa. I koliko je star? On je star tek 12 meseci. Godinu dana. Njegov period razvoja tek dolazi, ali što se tiče mene kao vlasnika, meni je period lepote života sa njim došao onog trenutka kad se on rodio kod mene. Kada je to bilo? Kada ste vi? Pre godinu dana. On se rodio kod mene. Inače, ja imam više američkih akita. Mogu da se pozovem odmah da dođemo kod vas jednom da napravimo priču? Pa može, nema problema. Moramo se posvetiti i ostalim. Može. Ima mnogo lepih pasa da se kod mene vidi. Isključivo američka akita. Ja sam zaljubljen, pa ne znam u šta više, ali dosta u američke akite. A zapravo u sve životinje, da. Jel biste svaku preporučili da ima ljubimca? Da, apsolutno. A kada je u pitanju današnje izložbe, jeste li zadovoljni? Da, jesam. Ja sam očekivao na ovoj izložbi da sretnem neke poznanike. Očekivao sam fair, pošteno suđenje. To uvek na svakoj izložbi očekujem. I nastojim da dođem uvek sa lepim psom i ako osvoji neku titulu da opravda i moj trud i moje nastojanje da imam lepe pse, a i da se sudije ponose što su presudili tako kako su presudili. Vidite, meni je ovo danas prva izložba na kojoj prisustvujem i epizoda koju radim na izložbi pasa i mogu vam reći, nije samo poenta doći i pobediti, nego i ta atmosfera, ta energija, ti svi ljudi. Verujem da se srećete sa ljudima i obnavljate poznanstvo ovim putem. Jeste. I tu su neka brojna iskustva koja, ja čitam dosta literature, pre svega inostranog porekla o ovim psima, o ovoj vrsti posebno, ali živa reč od iskusnih starih sudija meni mnogo znači. Je najdragocenije. Imam ja bogatog iskustva sa psima, da ne kažem od detinjstva, ali akite već imam 10 godina. Pre toga sam imao nemačke ovčare i akite su zarobile moje srce.
I naše, evo, verujte, sad samo dok stojim ovdje je osjećam njegovu energiju. Hvala vam puno na izvanom vremenu, hvala vam na razgovoru. Ja se nadam da nisam bio vam dosadan. Ovo je sjajno, mi smo nešto i naučili od vas i uživali i mnogo hvala još jednom. I meni je zadovoljstvo da sam eto bio ovdje, družio sa vama, upoznao vas. Mi smo se već pozvali i mi ćemo se tek družiti. Mi dolazimo kod vas. Hvala vam puno. Hvala, hvala. Američka kita je izuzetno pouzdan ljubimac i važi za psa koji će obožavati svoga vlasnika. Dobar je čuvar jer je veoma nepoverljiv prema nepoznatim osobama, a sjajno će se slagati i sa nešto manjom decom, mada nije preporučljivo da ih ostavljate nasamo. Blage su naravi, osjećajni su i pažljivi. Veoma su inteligentni, a ženke imaju malo blaži temperament od mužjaka i dosta su umiljatije i nežnije. Iako su ranije korišćeni za borbe po prirodi, nisu agresivni psi. Odlično su se pokazali kao terapijski psi, pa se koriste u modernoj psihologiji. Uz pravilnu socijalizaciju, dobro će se slagati sa drugim psima i životinjama. Danas sam sudio deo druge grupe. Ovo je 10. godina kako sudim. Kvalitet pasa je bio odličan. Izlagači isto odlični. Fair ponašanje i sa moje i sa njihove strane. Pobedili su najbolji psi, bio sam pozdravljen aplauzom. Vreme odlično, poslužilo nas i čekamo Best in Show da počne ocenjivanje. Domaćin, tradicionalno jako dobar, Radenković i članovi njegovog upravnog odbora. Razgovarali smo i s njim da. I mi smo prezadovoljni i dosta toga nam je rekao o svemu ovome. A da li biste vi želi nama da se predstavite, ne baš da nam kažete ko ste, čime se bavite i otkud ljubav prema svemu ovome? Ja sam Nebojša Nedeljković, zovu me Fantom. Zašto vas zovu Fantom? Pa... Duga priča. Duga priča. Imamo mi vremena. Kao mlađi davao sam obezbeđenja u inostranstvu, ovde u Srbiji, u Jugoslaviji. Sad više ne dajem, živim porodično. I u kom trenutku kreće? A što se tiče kinologije, da. Tu sam od 13. godine prisutan. Sada imam 63, 50 godina sam u kinologiji. Pa ste proslavili tu 50. godinu? Nisam, ali dobro ste me podsjetili. Molim vas da dođemo dobro mi na to. Dobro ste me podsjetili, važi da budete gosti jedan dobar ručak. Obavezno. Biće mi drago da vas vidim. Ali imate vi nekog psa svog ili ljubimca? Imam dobermane. Dok sam se takmičio sa dobermanima, bio sam u vrhu. Glupo je da se ja hvalim, Rusi me zovu da sudim, ja šaljem kolege, pričaju se, kažem, bajke o tome, ali... Ne, ovde mora da se dođe, da se to vidi, da se oseti. Da se vidi, da. Tako je, da se ljudi uvere. Ali sam dosta mladih podigo koji su sudije, koji su sada sudili neke značajne izložbe u svetu i poznati su pored mene. Jedan od sudija koji nije za dobermane, nego je i Babić. Ja vas molim, Babiću, dođite, Babić. Priđite. Evo ja ću kadar. Ništa manje. Ništa manje. To je jedan od boljih sudija, ne kod nas, nego u Evropi, ja garantujem. Hvala lepo. Hoćete vi da porazgovarate s nama evo, sada? Evo, kad završite s njim. Oni, vama hvala puno. Svako dobro. Vidimo se obavezno, možemo da pričamo i o dobermanima. Može, hvala može. Puno. Ćao. Prijetno. Vas je već najavio gospodin Nebojša. Tako je. Ja bih vas zamolila da mi kažete, hoćemo malo da se prošetamo. Ja znam da vi ovde šetate već. Da, ovde je lepo ovo slobodište, jel, park čuveni i onaj deo je još lepše, ali ovde je ovako više za izložbu pasa. Ja sam malo da vas pitam sad, pošto sam ja došla ovde i prelepo je trava i priroda i ljudi. Koliko je dugo trajala organizacija svega ovoga inače u svetu izložbi i to je to naporno? Pa, znate šta, velike organizacije, naročito međunarodnih izložbi. Ljudima se čini da je to samo ovih par ringova. Ja sam došla i meni prelepo. A pre toga imate milion stvari koje morate da završite i onda je tek ovo neki krajnji. Završni kao proizvod. A do kada će ovo da traje dan? Pa može još nekih sati po vremena, to je do 15 časa. I nakon toga sklanjanje svega ovoga? Sklanjanje sve, moramo da očistimo sve, da ne bude da mi kinolozi ostavljamo za sobom, jel? Ni slučaj. Smeće, da ne budemo na lošem glasu i to je to. Mi ćemo radosti da vam pomognemo, ali stvarno. Nema problema, dogovorili smo se. Što da ne, mi smo došli mi samo i da uživamo, mi smo došli ovdje i da naučimo nešto. Tako je, to je najbitnije. Ali ćete vi sada da nam se predstavite lepo iz početka da nam kažete nešto više o sebi, vašu nekako ja sam Dragan Babić iz Vrnjačke Banje, gajim šarplanince već skoro 22 godine. Imam odgajivačicu Srpske Lav, sudija sam takođe, ali ja uvek volim da kažem prevashodno da sam odgajivač i takmičar, pa tek onda i organizator jedne izložbe u Kraljevu, Caciv Kraljevo, a na kraju tek kažem za sebe da sam sudija, jel? Mada bi neki više možda volili da kažu da su prvo sudije, pa onda sve ostalo. Pa ljubav, eto, od detinjstva. Šta znači detinjstvo?
Pa baš ono od malih nogu. Sećate tog prvog kako se, kako se ne seća prvi. Jeste mi strah? Pa pazite, mene je ovde zausnuo pasa 2,5 godine i nemam strah. Znači ono, kad se čovjek rodi za to, onda je rođen, po mom mišljenju. Znači ne ono kao bude vremenom kinolog, nego ili se rodiš ili... Ili ne, a možeš da voliš pse svakako umeđu vremenu, ali je poenta... Svih mi donekli volimo, ali to velika i žrtva, zaista morate biti požrtvovani, odreći se nekih stvari da biste tu ljubav maksimalno posvetili. Pa mnogo, mnogo, morate se odreći mnogo od toga, naročito ako hoćete da se bavite time na pravi način. A to podrazumije da idete svakog vikenda kad je sezona na izložbi, jel? Da bi neko vidio te vaše pse da... Kad je sezon? Pa kod nas je od marta do kraja oktobra, imamo beogradski caci, ne mogu još uvek ove godine, ali krajem novembra i to je to, ali generalno je sezona od kraja marta do kraja oktobra, znači 7 meseci. U drugim državama gde ima kale, onda bude i u januaru, februaru, kod nas nisu običajni, osim beogradskog cacima, nema izložbi u zatvorenom prostoru, samo na ovakvom parkovi, fudbalski tereni i to je to. A recite mi, kada je bila ona ne toliko prijatna i ne toliko lepa situacija sa pandemijom, mislim, slično, jel se održavala neki? Ne, nisu se održavala. Jel to nedostajalo? Imali smo nekih mjesec dana u junu te godine par izložbi i to je to, pa nedostajalo je... Kako ste se osjećali tada? Kada pali ja ne mogu da kažem da sam se loše, meni možda i prijela malo ta pauza, ali mnogo ljudi je ipak, znate šta, vi dok ne prikažete svog psa na nekoj izložbi i to ne možete ni da očekujete da će neko posle tog psa da kupi, jel? Kako će ljudi da znaju za vas? A normalno je kad imate odgoj pasa da tu štejan morate i da probate bar da nadoknete te troškove koje imate. Odgoj u stvari jednog legla uopšte nije mali, to su veliki troškovi, to ljudi i generalno ne znaju, a troškovi su baš veliki. Dobro, recite mi samo da treba vas pitam, vi ste rekli šarplaninci. Da. Zašto baš šarplaninci? Pa najveći razlog što je naša rasa, jel? Srpska, tako da to je ubedljivo najveći razlog, a ima i drugih razloga, ali generalno to je razlog, a pritom i taj karakter koji oni imaju. A da li su oni zaista toliko borbeni u pozitivnom smislu da bi oni odbranili svog vlasnika i da je Vuk u pitanju? Tačno, i Vuk i Medved i bilo šta, tako da to nisu lažne priče, to su istinite priče i to je sigurno. Mi smo se već dogovarali, nikako nismo uspeli da se organizujemo. Pozivam se kao sad sa svim sagovornicima, ali ja moram se pozvati kod vas da mi radimo. Može kad god budete hteli, dogovorili smo se. Hvala i vama.